E pa dobro, mi vama došli u vaš omiljeni kafić i kažete pijete najbolji kapućino. Najbolji kapućino u gradu. Jel' tako? Jes. Ruška, kako ste? Ja sam uvek fantastično. To je, mi je drago da čujem i prije nego što smo se uključili, vi ste rekli, bitno mi je da budem lepa, pametna, već jesam. Normalno. Ja za sebe mislim da sam lepa, jer to prvi put kad sam onu čuvenu rečenicu izgovorila, sad je postala mantra. Svi su mislili da sam odlepila, a sad sve žene i svi to ukucaju na telefonu, pošto mi nikako dobro jutro, lutko, čuveno, lako ne voliš sebe. Znate šta je u stvari? To je poruka da sam sigurna u sebe. Tačno. Pre 26 godina ste izgovorili čuveno dobro jutro, lutko. I svi su rekli, ova odlepila. Odlepila, tačno. A dan danas svi to koriste. A dan danas je to mantra. Dobro jutro, lutko, to je već. Ali ima ogromnu poruku. Jer voleti sebe. Znači, voleti sve ljude ovog sveta. Ja sam toliko sigurna i zadovoljna sobom i zadovoljna sa... Na ovoj planeti postoji mesta za sve nas. Nikada nikom nisam govarala, nikada nikom nisam rekla ružnu reč. Ja znam ko sam, ja znam da sam sigurna u sebe, da znam da iza Ruške Jakić stoji samo Ruška Jakić. E, ko je Ruška Jakić? Ruška Jakić, ko je? Sad sam se setila, kad sam dolazila ovde, jedna žena mi priđe i sa čerkom, i on kaže, moja čerka hoće se stika, ima jedan 10 godina. Znate, ja kad porastem, hoću da budem Ruška Jakić. Ruška Jakić je jedna obična žena ovog grada, koja je počela svoju karijeru sa 17 godina i koja je krenula putem kojim se ređe ide i shvatila da lepota ni novac nisu ulaznica za bolji život, nego je radila, pa je od sekretarice politike osnovala Bazar, pa je onda bila urednik časopisa Ana koji ima tiraz 400.000 primeraka i onda sam prešla na televiziju i u stvari, znate ko je Ruška Jakić? Ruška Jakić je srećna žena. Srećna žena. Kada ste priznali to i sebi rekli da ja sam srećna žena i živite sa tim? To je ipak put kojim se ređe ide, zato što svi vole da kažu, znate, misli pozitivno. To je sad postala čuvena rečenica, nije to samo misli pozitivno. Počela sam, zapala mi je, nije ništa slučajno u životu, da vam zapnem, dođe mi jedna knjiga koja se zove Moć podsvesti i tako sam počela da razmišljam da život nije ono što sam ja zamišljala. Onda je krenuo taj put, prvi put je bio da sam pola života htela da budem u pravu, a sad hoću da budem srećna. Kad ste prestekli to da budete u pravu i da budete srećni? Posle bi... Počela sam tu knjigu da čitam negde oko 20 i nešto godina i tad sam rešila da ne budem u pravu, nego da budem srećna. Sledeća stvar koja je jako važna, donela sam jednu važnu odluku, da više neću da dozvolim da mi u život uđe neko ko će da me učini nesrećnom. E, to je isto velika poruka svima, jer svi mi, u stvari, svako vam uđe u život, uzme koliko mu treba i ode. Znate koliko uzme, samo koliko mu vi dozvolite. I za Ruške Jakić, što za srećna žena, ne stoji ni uspešan muškarac, ni uspešan političar, ni čuveni biznismen, što bi se reklo, koji ima puno love, a malo pameti. I ponosna sam što iza Ruške Jakić stoji samo Ruška Jakić. Saborac, vaš saputnik. Moj put je bio posut i trnjem, ali sam uspela kao malo dete koje prohoda da se dignem i da ustanem i da kažem samo napred. Koliko je bilo tih momenata u životu, tih padova? Mnogo je bilo. Kako ste se izvlačili? Ili imate neki savet? Jer vrlo često možemo da vidimo i depresije, razne anksioznosti. Koji je vaš savjet da se iz tih ponora
dignemo kao Feniks. Pa, to je taj put kojim se ređe ide. Treba čovek da shvati da nam je Bog dao život. I da taj život i dao nam je slobodnu volju da biramo. Ja se svako jutro zahvalim Bogu što postoji. Onda se zahvalim što sam živa, zdrava i što me ništa ne boli. Znači, život je jedina dragocenost, a mi sve radimo da taj život uništavamo. Moja čuvena rečenica, život je danas. Evo, juče sam čula da mi je još jedan sagovornik koji je sedeo pored mene, a bilo ih je 15, umro naprasno sa 50 godina. Dala sam 15 sećanja za 17 godina koliko radim na televiziji. Niko nema tapiju da će sutra da osvane. A šta mi radimo od danas? Moja čuvena rečenica, ujutru kad se probudim, prvo otvorim prozore, volim da se budim rano i da gledam kako izlazi sunce, kako život ulazi u moj dom, onda napravim sebi neskafu, onda se lepo obučem, našminkam, pogledam se ogledalo i kažem, lutko, život je pred tobom. Onda izađem i moja čuvena rečenica, odem na svoj kapućino, ovde u kafić, i sretne me prijateljica, kaže, gde si krenula na neko snimanje, neko jok, idem prvo da popijem kafu, pa idem na pijacu. A drugo, najlepše mi je s Ruškom Jakić. Volim taj svoj kapućino da popijem na miru, da posmatram ovako ljude. I posmatrajući ljude, shvatila sam koliko smo... Beograd je grad koji ima dušu. Mi Srbi imamo dušu. Onda se pitam šta se s nama desilo. Jer pre neki dan sam sedela i posmatrala ljude, nisam videla nasmejanog čoveka. Nisam videla nekog ko je, nego kogod te pozna i priđe ti, ja ovo si videla, ovo je poskupelo, ovo je, kaže bre. Ništa nisam videla. Zato sam pročitao negde i čuo sam nekih par intervjua vaših da ne čitate novine, da vas to ne zanima. I to što kažete, vas ne opterećuje to poskupelo ili nije, vi živite isto i sa 1000 dinara i sa 1000 eura i imate svoju čuvenu kovertu za uživanje. Da. Jel postoji dan danas ta koverta? Nego šta nego postoji, jer svi imaju koverat za crne dane. Ne smatajući ja, pošto sam čitala Moć podsvesti, da vi u stvari tu poruku šaljete u kosmos. Znači da vi čekate crne dane. A ja čekam uživanje. Kako uživa Ruška Jagić? Kako uživa, evo, popije svoj kapućino, ona volim da se šetam, volim ovaj kraj, volim Bulevar Kralja Aleksandra, zato što imate male radnjice, ne volim one shopping molove, oni mi nekako nemaju dušu. Setila sam se, tu je bila jedna radnja, dobro jutro komšija, gde smo na Recku kupovali. To je nešto što je davalo neki šmek ovom Beogradu, ali ti pravi šmekeri su negde otišli neki, mnogi su otišli negde izvan planeta, mnogi su se negde zavukli u svoj nespokoj, a ja sam imala ludu sreću da provedem mladost i najljepše dane svog života sa družeći se sa Momom Kaporom, sa Gagom Nikolićem, sa tim društvom. I postojala onaj čuveni bermudski trougao, ja sam radila u Politici radio, a to je bila Šumatovac pod Lipom i ovaj, kako se zove, Grmečka fana, gde smo se svi skupljali, voleli se i družili. Što rekao Čobi, i on je otišao negde izvan planeta, baš je u mojoj emisiji tu svoju pesmu promovisao, bilo neko vreme pošteno. A sada, valjda, ova situacija, ova korona, ovo sve što se dešava, ali čovek mora da veruje u sebe, da veruje u Boga. Kad se pojavila korona, ja sam rekla, niti ćeš da dobiješ koronu, niti ćeš da se vakcinišeš. Niti sam dobila koronu, niti sam se vakcinišeš. Znači, poslala sam poruku Bogu. Jer Bog nikad ne greši. Ima jedna moja čuvena rečenica koja ovako glasi: jedino kad te Bog pozove, moraš da mu se odazoveš,
ali Bog nikad neće poslati pismo u pogrešno sanduče. Tačno, apsolutno. Koliko je važan taj rad na sebi? Koliko je važno istrenirati sebe? Rad na sebi je toliko važan da ja za sebe mogu da kažem da sam srećna žena. Tačno. I to se na meni vidi, da sam puna energije, da imam 1000 planova, da želim da cela planeta bude u stvari sigurna kuća. Znate što mi se dopalo? Vaša rečenica, ja sam učila na svojim greškama, naravno, strahove, nespokoje sam dočekivala raščinjenih ruku i kada su dolazili, rekla sam im, Ruška, ovde više ne stanuje. Da. Naravno da sam prolazila kroz... Svako od nas je, nikom nisu cvetale ruže. Bilo je godina kada mi je u jednoj godini umrli mi otac i majka, moja čerka otišla na studije u inostranstvo, uginuo mi moj pas bretonac koji je 13 godina bio član moje porodice. Kad sam otvorila vrata svoje kuće i zatekla neku tišinu, onda sam napravila sebi kafu i tako sam rekla ovako. Postoje samo dva puta. Ili ćeš da nastaviš, da se boriš, ili ćeš da propadneš. I nastavila sam da se borim. Da, u to vreme sam i posle Pinka prestala sam da radim na Pinku, bila izgubila i posao i sve. Ali, Bog samo nagrađuje dobre ljude. Ja za sebe mislim zaista da sam izgradila sebe kao dobrog čoveka. Jeste, ali vi ste, mogu slobodno reći, bili i osporavani godinama. A upa, to je divno. Neshvaćeni. Ali i te kritike ste dočekivali isto raširenih ruku. Ma, fantastično. Pa od mene je Branka Džuno, čuvena TV kritičarka, napravila zvezdu. Nije svakog petka, ja sam za nju bila izazov kad sam se pojavila na Pinku. I svakog petka ona je pisala, nije pisala ko je bio gost, nego kaže, emisija je bila grozna, važno je da Ruška uživala. Ili za Ruškine noge treba pokriće, kaže, gospođo, za moje noge treba otkriće. I bila mi je gost pre 3-4 meseca. Prišla je u sred emisije, pružila mi ruku i kaže, bravo Ruška, vi ste mene shvatili. Jer dobra kritika je kao leptir, ono, prođe za jedan dan. Svi su čekali šta ću ja o vama da napišem, jer ste vi bili za mene izazov i ja sam volela vaše odgovore. Kaže Branka, kaže, Ruška se obukla na golo. Ja kažem, gospođo, vama riknula dioptrija, ne mogu ja da se obučem na obučeno. I tako smo, tako da je u stvari ona od mene napravila zvezdu. I to je zaista super. I uvek ste govorili, mogu da me vole, mogu da me mrze. Ja za neki sebe... me vole, ono ću ovako sednem, kažem, neki me vole, neki me mrze, a ja za sebe mislim da sam fantastična. I jeste fantastična. I prvo su me žene onako, aha, šta je ova, ko je ona, šta je ono. Da bi posle 20 godina dočekala da mi prilazi kad krenem na pijacu, valjda 10 žena mi priđe i kaže, ja pišem vaše poruke, da sam vas poslušala pre 20 godina, možda bi moj život izgledao malo drugačije. Trebalo je da prođe mnogo vremena da me... Ali znate zašto? Zato što su... Moje gledalište je shvatilo da ja ne foliram. Jer televizija je opaka mašinerija, oni koji misle da će da prevare publiku, prosto se varaju. Ja sam prvo kroz svoj život slala poruke. Onda sam napravila emisiju sa samom sobom. Gost Ruška Jakić, bila je Ruška Jakić. Da, tačno, vi ste prva voditeljka koja je i novinarka koja je samu sebe intervjuisala. Jeste, zato što sam shvatila da sam dužna. Publici koja me gleda posle toliko godina, da ispričam svoj život, svoje uspone, svoje padove, svoje ljubavi, svoje razvode, svoje godine kada sam izvukla Joker kartu, kad sam izgubila posao, kad mi je Ana otputovala, to je bilo ono vreme, sačuvaj me Bože,
kada sam putovala po 40 sati Fudeksom i autobusom, da bi videla svoje dete, i onda su me ovi Romi zavoleli, pošto su oni iz Požarevca tamo uvek išli, i meni kaže jedna Romkinja, e, ja tebe da vodim da mi kupujemo neke stvari u neki magazin, ona me odvede, i ja u tom trenutku kažem, Bože, kad već idem i otvorim štand da sajim. Da su bili oni štandovi. E, onda su mi neprijatelji opet učinili uslugu, rekli, ja ovo vidi Ruška od Zvezde, postala, otvorila štand, ja svako jutro dolazila u 9 i radi. Ja sam tad najviše zarađivala. Svi su došli prvo da vide Rušku. Ja istog dana što iznesem na štand, to i prodam. Prema tome, čovek mora da se snađe da ima neku joker kartu koju će da iskoristi, da... I nije vas bila sramota? Ne, što mi... Radili ste? Ja sam radila i kažem u to vreme, ne mogu da zaboravim, pred Novu godinu sam tog dana zaradila, ta su bile marke 1000 mara. I kažem ja mojoj Ani, ja više nemam, rekao, moram opet da idem u Trst. Na kraju sam skinula sa sebe, svi su rekli što vam je ovo lepo, rekao, hoćete da kupite, kupite. Tako da je, ovaj, život je izazov i treba čovek da ima hrabrost. Najlakše je propasti, najlakše je propasti. Kažu, jao, i propalo. Nema propadanja. Ne postoji propadanje. Postoji samo život. I život treba iskoristiti, i ne treba se stideti ničega, i treba u njemu uživati. Tačno. Kao što i vi uživate svakog dana. Da. Znate što mi se dopada? Kaže da me sputaju u karijeru, nikad nisu uspeli. Da. Tačno. Tačno. Nikad vam nisu mogli ništa. Pokušali su mnogi, ali u međuvremenu su oni propali, ne ja. A vi trajete? A ja kažem, nik protiv koga nemam ništa, da kažem, na ovoj planeti ima mesto za sve. Nikada niste pročitali da sam o nekom nešto ružno rekla, da sam nešto, nekog, svako ima pravo da radi kako hoće, ali jedna je Ruška Jakić, ja bih volila da se pojavi još jedna Ruška Jakić na ovom našem podneblju, koji će, ne postoji neko ko ne, čak i glas, ja kad zovem taksi, rekao, molim vas generala Mihajla Živkovića, kaže, je li to Ruška? Pa Ruška. E, to je ono Banetovo, imaš glas, imaš tas, imaš karizmu. Imam hrabrost, uspela sam, da, kroz sve što sam prošla, kroz sve lomove u životu, odgajim jedno divno dete koje mi pošalje poruku, zahvalna sam Bogu što si mi ti majka i volim te onakvu kakva si. Ima li nešto lepše? Ništa lepše od toga. I ponosna sam što posle tri čuvena moja srećno razvedena žena, što sam uvek bila sa ljudima koje sam volela, što nikad nisam bila ničija ljubavnica, što iza Ruške Jakić nije stajao ni političar, ni ono što sam rekla, nego iza Ruške Jakić je stajala Ruška Jakić, da mi lepota nije bila ulaznica, ni lepota, ni novac nisu ulaznica za srećan život. I to je porukama mladim devojkama, ako ste ugradili višak silikona, a imate manjak pameti, potrudite se da imate višak pameti, a manjak silikona. Jer jedino rad može da vas dovede i da održi, izvinite, moja emisija traje 29 godina, od kojih sam 17 godina na televiziji Palma Plus i tu mi je super. Nije važno na kom ste kanalu. Ja znam da mene gledaju zbog mene. I vrlo ste viralni. Malo pre smo pričali i o TikToku, kako se vaše citati... Joj, ja sam zvezda. TikTokovci me obožavaju, a sad su počeli i klinci, evo tu su škole, možemo da se slikamo s vama, rekao, može, može. Da, vi zaista jeste zvezda TikToka? Pa jesam. Pa jeste. A odakle, oni su čak izvukli pre 23 godine sa Minimaxom, bila sam gost kod Minimaxa, i moja prva rečenica je bila, ne volim supu iz kesice, ne volim košulje koje se ne peglaju, ne volim decu koje se ne vaspitavaju i ne volim s*** na eks. I sad je to glavna
glavna... A ko je to izvuko slika mene i Minimaxa? To sam ja stvarno kod njega u emisiji. Eto, vidite, kako ste i sami rekli, trebalo je godine i godina da, da vas shvate. Jeste. Da shvate šta ste želeli da kažete, na koji način, i da im sad dođe u glavu. Da, jer svi su, čak i moje kolege, nikad neću zaboraviti, Zoran Predić, koji je tad radio u TV reviji, isto bio TV kritičar, jedna mlada, da kažem i uspešna, novinarka je bila gost sa mnom u emisiji, on je napisao najbolju kritiku koju sam ikad, kaže, bila je mlada i reče imenom i prezimenom, i žena koja ima malo više godina od nje, Ruška Jakić. Mogu da vam kažem da je Ruška Jakić, da je ubila u pojam. Eto, to, ono što se mi vezujemo za godine, godine nisu važne, ja za sebe kažem da imam 40 godina. Takva mi je energija, tako se osjećam, tako izgledam i tako gledam na život. I to je to, stali ste na 40. i to vas ne zanima. Bilo je zanimljivo, rekli ste, čak ni Google ne zna koliko Ruška Jakić... Zato što se svi... Ma ko je pitao ove ljude u svetu koju Oprah Winfrey, najbogatiju novinarku na svetu, koliko ima godina? Nego mi se svi nešto vezujemo za godine. Godine i novac se ne broje. Tačno. Prema tome ja imam godina onako kako se osjećam i kako ja sebe vidim. A vidim se kao ženu punu snage, punu ambicija, imam 1000 planova. Sad mi jedna isto prolaznica dala fantastičnu ideju. Rekla je, uvek kad su vaše emisije, se uzmem svesku i pišem te vaše životne poruke. Onda se vraćamo da tražim te sveske. Kaže, što ne, vi ne izdate knjigu kako u stvari ulepšati svoj život? Tačno, red bi bio. I dala mi je fantastičnu ideju da sa tim svojim porukama i kroz svoj život. Jer ja ne pričam priče iz nekih filmova, nego ja kroz svoj život hoću da dokažem kako možete da uspete, kako možete da budete srećni i kako je ovaj dan divan, mada koga god sretnete, on, jao što je grozno, sve je ovo, ne, pada kiša, ne znam ni ja šta, poskupelo je, ne slušam. Ne slušate, ne zanima vas i to je super. Da li ste opraštali ljudima koji su vas povređivali? Verujem da je bilo i takvih. Bilo je. U početku su me... Sad više ne, sad su me mnogo zavole. Su. Mnogo vas ljudi vole. Jeste. Ali na početku, znate šta je najvažnije? Oprostiti. Ali ne ona rečenica, opraštam, ne zaboravljam. Ako oprostiš, onda moraš i... Teško je oprostiti. Mene su baš onako ujedali i pravili mi razne... Ali zato što kod nas se uspeh ne prašta. Ja bih volela da mnogo postoji uspešnih. Meni niko ne smeta. Ja bih volela da se pojavim jedna, opet Ruška Jakić. Jel nema takve trenutno? Jer niste nigde videli vašu naslednicu? Pa ne. Nisam. Jeste vi videli, vi se bavite televizijom. Ne. Vi ste jedinstveni, vi ste unikat. Jeste uvek takvi bili? I kao klinka? Pa rođena, to se posti sa majčinim mlekom. Ima ona moja rečenica, ne možeš postati ako nisi, ni prestati ako jesi. Tačno. Uvek ste bili ekscentrični, drugačiji. Uvek sam bila i kao dete i kao malo, uvek sam se družila s burazerom mojim. I bila prava muškarač. I pela se na komšijsku trešnju i uvek je komšija zvonio na vrata. Kaže, moje mami Ruška vam nakrade trešnje. Moja mama kaže, pa Bože, dete, kupila sam trešnje. Ne, one nisu tako slatke, nego kad se popneš na tu. Ukradu od komšije su najslađe. Da, one su najslađe. Znate šta, sigurno sve zanima, da li Ruška nekad plače? Ili imate tih momenata? Vi ste rekli jednom prilikom, suze su reka života. Tačno. Plače. Plačite. Šta vas pogađa? I to je, nekada, kad mi se nešto dogodi, jer su stvarno suze reka života.
da čujem neke ružne stvari, kada se i meni dogode neke stvari za koje onda se lepo isplačem, jer ovaj, kad čovek drži u sebi, ne valje. Ali sad imam, pošto ste spomenuli, Ruška više ne stanuje ovde. Sad kad mi se dogode neke stvari gde mi se čini da sam možda negde pogrešila, onda ja kažem Ruški sedi, toj Ruški staroj, došla si sa razlogom da mi kažeš da sam negde pogrešila. E, čovek treba prema sebi, mi smo prvaci sveta, da sve okrivljujemo samo druge. A da smo mi fantastični, da su nas muževi varali, da su mi bili fantastični, da su oni bili ovakvi, da je sve grozno, samo smo mi divni. Stani pred ogledalo, skini masku, pa kaži da li sam ja kriva za svoj život ili mi je neko drugi. Ne postoji neko ko će moj život da uništi osim mene. Ne postoji. Ni politika, ni situacije, ni skupoća, ne. Ali tu sigurnost čovek stiče godinama i mogu da vam kažem da je to težak put, ali je fantastičan. I ja se trudim da stvarno gledaocima pomognem da krenu ovim putem. I sve što radite, čini mi se da radite iz ljubavi. I sve ovo... Jeste ljubav. Ove poruke što šaljete, šaljete iz ljubavi. Koliko je bilo ljubavi u životu koju ste primali, a koliko ste davali? Pa znam, više davali čovek ne može da nešto, ne možeš da dobiješ nešto za ništa. To je stara priča. I davala sam i dobijala sam ljubav i mogu da kažem da sam srećna žena. Jer ovaj priputa sam srećno razvedena, ali ovaj, obožavam sve moje muževe i nikada ni jednu ružnu reč nisam rekla. Iako ste onog treće, kako beše, trećem ste rekli, za 24 sata imaš vremena... Zato ti dajem da izađeš iz moje kuće, iz mog života, iz mog vidnog polja i mog srca. Zato što prevaru ne priznajem. Nikad nisam bila ničija ljubavnica, nikad nisam varala. Živela sam sa ljudima koje sam volela i kad prestane ljubav, onda prestane sve. I mogu da budem jako ponosna što sam živela u to vreme kada, u to vreme nežnosti, u to vreme kada je u stvari poljubac za laku noć bio nagoveštaj da će se možda nešto dogoditi. Danas se više niko ne udvara, niko. Danas nema tog pogleda, svi bulje u one telefone, slikaju sebe, slikaju druge, ali šta je u stvari udvaranje? Nežnost, pogled, dodir. Da li ja sam pre jedno 2-3 godine bila DJ-za u nekom kafiću, zvali me, rekao, a da bude veče ljubavi mode. I onda sam pitala neke, bilo je mnogo sveta, rekao, znate da igrate tango. I onda mi se dopalo što u Beogradu postoje, samo ih treba ih postaći. Ja u svojim emisijama puštam staru dobru muziku, puštam te lepe neke pesme. Da podsjetim da svet nije postao onog trenutka kad su se oni rodili. Znači, jeste nostalgično? Jesam. I romantična sam, i nostalgična sam. I stalno kažem da će se pojaviti taj nagoveštaj, taj vesnik te nove muške osjećajnosti. Ali ove žene više, pored tih sprava i pored nekako su postale sve iste, ne, ja kažem da su žene u stvari pokvarile muškarce. Zbog čega? Zato što su sve iste, sve su polugole, sve misle da je višak silikona, višak pameti, višak dobra kola, dobri satovi, dobro, ja stalno kažem, ja se oblačim u butiku za tinejdžere, a ovo sve što vidite na meni sam kupila kod Kineza. Fantastična, i narukvice i prsten. I narukvice i prsten. Koja je cena? Sigurno će sve zanimati. Narukvice je 500 dinara, a pošto imam popust kod Kineza u Pandi,
ovo sam dobila na poklon. Dobro. Zato što je kad je on otvorio taj gazda, on je pogledao mene i rekao ovako, ja tebe gleda, a ne razume. To je meni toliko slatko bilo, sa čak imam i onu karticu sa popustom. Obožavam, obožavam Kineze. Kad god prolazim, rekao, idem tamo, nema šta nema. I mogla sam da vam kažem da, ovo, da je ovo briljantski prsten i da je ovo... Da. Kako vam Ana kaže, mama, doći će vreme za tu drugu polovinu i druga polovina vas čeka. Da, druga polovina me čeka. Na ovoj planeti postoji, ona mi kaže, samo mu dozvoli da ti priđe. A još da se vratim nešto oko garderobe, svi vole da se hvale, da... Tačno. Te Versace, te ovo, evo ove Versace... Versace farmerke, da. To sam kupila u second handu koji je ovde. Dobro. Možete da vam kažem koliko sam ga platila? Ću, naravno. 400 dinara. 400 dinara? Original. Svaka čast, Ruška, ali vi to umete da iznesete. E, to je ono što... Ja mogu vizonsku bundu i neku krpicu da iznesem podio. Pogledajte pantalone. Fantastične. I fantastičan vam je styling danas. Eto. Zato što umem da se igram, meni kad dođe moja Ana, onda plakar reko kod butik od Lepe Ruške radi 24 sata. Ana sve pokupi. Tri kofer. On dođe reko s praznim koferom, pošto smo isto građene. Onda ona uzme i jutros me zove, znaš šta sam obukla, imam neko predavanje, znaš onaj beli sako i one pantalone što si bi ti dala, rekao Ana, nemam pojma ništa, ja samo kažem uzimaj. Uzimaj. Ali sam i nju počela, ona je jedno vreme bila onako klasika. Valjda i muž je klasičan, ona je Italijan, nije isti. I onda sam ja rekla, slušaj Ana, aj malo da se igraš, treba se igrati sa sobom. Treba da imaš mašte, onda je ona počela, onda sam joj stavila neko maranče, neke o... I sad kad dođe, onda samo uzima. Jer se oblačite uvek po raspoloženju. Jer se desi nekada... Ja, meni je, znate šta, ljudi umeju da kažu, pazi ona. Znate ono, a sad više manje. Pre su toga, ona kaže, no, ima jaku šminku, vidi, nosi punk frizuru. Prvo sam jaka žena. Zamislite mene sa nekom nežnom izgledelom šminkom, sa nekim kostimom i sa nekom torbicom ovako. To nije Ruška Jakić. Ruška Jakić je ovo. Prema tome i garderoba koju nosimo je poruka. Ko smo, šta smo i gde smo krenuli. A mogu vam reći da su mišljenja podeljena. Nedavno, budali pre godinu, dve, ajde sad nećemo za vreme se držati, izašla je, negde osvanula je slika vaša iz kozmetičkog salona gde ste bez trunke šminke. E, gde su svi rekli kako izgledam fantastično, pa i to je lepo, ali ja volim da se šminkam. Ja sve što radim, volim. Volim da se šminkam, volim da mi je uvek kosa sređena, volim da se igram sa svojom, vidite kako sam se lepo poigrala. Pogledajte moje patikice. Evo sad će kolega da... I moje Versace. Čekaj, evo ja ću se pomeriti, moje Versace obavezno. E tako. Znači, volite da se igra. Volim da se igra. Da li se nekad desilo da se izašle bez šminke? Ne. Nikad? I kad bacam džubre, to sam rekla, možda čovek mog života, baš i on baca džubre, što da... Tačno, to ste u pravu. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna gde ćeš da ga sretneš. Jel' tako? Pravo to. E, pa to je to. Treba se, u stvari, život je igra, igre se. Život je izazov, prihvati ga. Život je Bog, a Bog je ljubav, podeli je. Svaka čast. Jo, Ruška, vi ste toliko fantastični. Pa ne, ja sam iskrena. Na meni se vidi da sam puna energije. I da vam mnogi pozavide na tu energiju koju imate. Pa meni kaže jedna devojka, Javka, odakle ti kaže, ja u emisiji mojoj. Znate, od onih voditelja, kaže, dobro jutro, ovo je... Ja unesem samu sebe, zato što to volim da radim. Sve što ja radim, dospela sam dotle da radim u životu sve ono što volim. Težak je bio put? Jako težak. Dospeti dotle da voliš.
Nekad sam volela da kuvam, sad kad mi dođe zet Italijana, on kaže, Ana kaže, o što si nekad pravila sarmu božanstvenu, rekao, srce, kafana je moja sudbina. Dosta sam se nakuvala više. E, ima jedna čuvena izreka, to je profesor Jovo Toševski davno napisao knjigu, ja sam je promovisala dok sam radila na Pinku, kaži ne. Ne. A znate koliko to znači, kaži ne? Jer 90% ljudi nisu u stanju da kažu ne. Nervira vas neko na poslu, sedite s nekim ko vam ne prija, u kući vam nešto neštima, a vi glumite ludilo i onda šta se dešava? Uništavate sami sebe. Kaži ne. Ja sam naučila i mnogo pali. Tako sam rekla, da kuvam sarmu, ne. Ne, imaju kafane, pa izvolite. Kafana, ima tu kafana, mala zvezdara, najbolja sarma na svetu. Pa šta da se zarožem i da smrdi cela kujna i ja da bi napravila... Eto, zamerate mnogim ženama, što se zavuku u kuću, nosi, kako ste rekli, nosi papuče... Skini papuče, muževljebe. Je li on pre 10 godina otišao da kupi cigarete i nikad se više nije vratio? Ona, očekujući njega, ona zarozana, savija sarmu, pravi ajvar, ima ajvar divan da se kupeš na pijaci, što ove žene prave, fantastično. I manje košta nego da ga vi pravite. Izađi, otvori vrata. I ono što je u stvari moja poruka ženama, jer se porodica urušiva. Obično kad muž dođe s posla, žena otvori vrata. I onda i ona umorna dođe i kaže... Nisi bacio đubre, nisi mi ništa kupio. Jer umeš nešto lepo da kažeš. Ima jedna divna, stalno spominjem tog oca Serafima koji živi negde u Indiji i koji ima neku čudesnu moć, živi na nekoj planini. Znate kako to čekuje ljude koji dolaze kod njega? Radosti moje. Zamislite da žena otvori vrata i mužu koji dođe mrtav, umoran s posla, kaže, dobro si stigo, radosti moje. Sve u redu, a ne namrštena. Nisi bacio džube. Ili on pita šta si skuvala na ručak, ona bi bila kod frizera i onda otvori vrata, kaže srce, kafana je moja sudbina. Toliko je malo potrebno. Ja kažem, treba samo da se upali pitanj. Moja čuvena pojavljivanje kad sam bila maneken kod ovih mladih dizajnera. Da, čuvena, ste izazvali velike ovacije. To su bile, apsolutno, ja sam, sve su, bilo je 70 poznatih manekenki, sve isto obučene, sve isto hodaju ovako i publika se već bila uspavala. Pojavila se Ruška Jakić sa trenerkom na kojoj je pisala Jugoslovenka. I cela sala je ustala. Ja sam u njima probudila taj nešto lepo. Moj osmeh im je podigao. Meni kaže, Đorđe Cortina, 20 godina nisam doživeo ovakav aplauz kao ti. A ne kažem to zbog sebe, nego kažem da nam je malo potrebno da nam se upali taj fitik, da nekom kažete radosti moja, da se nekom osmehnete. A ne da kažeš, gde si do sad bio, šta si do sad radio. Malo. Ovo licno je potrebno za treće, ovo licno. Tačno. Duška, jel imate neki savjet? Evo, došli smo pred krajem emisije ovog divnog druženja. Ja bih mogao s vama da pričam. Pa da. Ja volim da unosim u ljude tu toplinu života. Imate divnu energiju. Jeste. Koja je poruka za kraj za sve naše gledalce? Kamera je vaša. Poruka za kraj. Da je ljubav uvek u modi. Da treba da budete hrabri. Ako ste usamljeni, imam jednu divnu pesmu koju ja ponekad otpevam, a to je da se vam se u vašem životu pojavi neko ko će da vas poseti šta to beše ljubav. Fantastično. Ili makar na tren biti zaljubljen. I nikad nije kasno. Ne dajte se. Postoji Rade Šerbeđija i Arsen Dedić, ne daj se Ines, ja uvek sebi kažem, ne daj se Ruška, ne dajte se i vi. Uživajte u životu, jer život nema reprizu. Život nema reprizu. Danas je divan dan. I vama hvala. Hvala i vama. Divni ste. Hvala.